E, dobro, zato što sam došla iz odabranih i pričala sam s tobom, uvek malo pričam na početku. Sad su me stvarno raspoložili da se izvinim ljudima koji su gledali na YouTube-u ako smo malo smo pričali neke moje dogodovštine. Nenad se setio i eto. Ko nije gledao Mature, pričao sa im pređašnjim seksualnim iskustvima, tako da vratite i pogledajte. Moji nisu sigurno, nemaju to. Poznat ćemo im, da. Nemo, molim te, devet. Što ja ću ujutru da... Čuti, bre, Lenlo, pa dobro. Matura, kakva je situacija sa Anitom ovih dana? Šta se to promijenilo u tom, a što u njenom ponašanju? Malo sam ja tamo u odabranima upala, malo u neku čudnu fazu, ne priča mi se i onako, valjda je to sad normalno, znaš, onako malo se povučem u sebe i to, ali evo, na primjer, danas su to primijetili i stvarno su me malo pre raspoložili i Teodora. Možda i više nego što treba. Pa da, i Teodora i to, ali primijetili su, znaš, vidjeli su da se sklanjam i od njih sam počela, valjda je to normalno, znaš, ono, bude ti prvo šok i sve to, pa sad, znaš, ono, ali moram ti reći da me stvarno ne dira. Olakšava mi i olakšava mi time što sam u odabranima. Kad je vidim, znaš, uđem u kuću, vidim je. Mislim da ovo sada radi ona malo kao taktički, poznavajući Anitu, tipa da meni malo proradi kao sujeta i sad ćeš vidjeti da ja mogu, pa ja da mogu ovo. Da sam se digla sama, digla sam, neću sam da te juri. Sama sam, neću, pa ćeš ti doći sama meni. Aha. Znaš da je ona sigurna u to. Ali pravo ti kažem, šta god je smislila i koji god je njen plan, meni odgovara, zato što samo da nema ono da me ne dira to i neke situacije, eto, na primjer, ono što si me pitao za veš i to sam isto prišla, pitala sam je, rekao, slušaj, bolje da ti dam tih par žetona, još to imamo 3-4, da podelimo, nego stvarno da bude ovako. Nije da, Darko, ja sad mislim, kako ti kažem, šta ćeš ti da mi kažeš da me pitaš, gledaoci ili neko, nego neću njoj i sebi da pravim problem ovde. Znaš, nije sad da izbjegavam, ja ti znaš da ja kažem sve. I kad vidim i to isto ko što tebi kažem, onda ću tebi da pričam. Brate, nije mi sve jedno. Proradi meni kad je vidim i znaš i ono, evo, gledaj ovo, ja možda tako sam i odreagovala, više sam odreagovala na Munju zbog mene, tačnije zato što... Što si se toliko svađala sam? Gledaj ovo šta je situacija. Ne znam šta se dešava. Izađemo Vanja i Jana Zidić, ona je već tu sedela. Miona koja priča situaciju da je zatekla, da je videla Munju, Anita kaže ja neću da reagujem, neću pravim još veću frku, znam imaju još druge koji me kradu. Kako krade, Anita iza. I videla Twix, videla da je podigo, video sve. Pa je Munja odruko Šana da joj je Šan ukro pivo. Pa je svi, redom, je svi redom se druže sa njom. Svi redom i oni se druže, a drukaju se međusobno. I onda dođe kao Šan, kao ja znaš, brate, da tebe poštujem, ja te volim. Dođe Munja, ja te poštujem, ja neću. Ne, druže, vi mene ne poštujete, niti trebate me poštujete. Boli me briga, vi se družite s njom. Ali ispada neki bi ti sada verovatno rekli da ti sad biješ tuđe bitke, odnosno njene bitke i da samim ti možda želiš da joj se dodvoriš, slažem da joj se približiš. Šta tebe boli ovo da nju kradu, na primjer? Meni je bilo tu krivo zato što u toj situaciji oni su se posvađali i Munja je došla na pušu i ja sam sedela s Vanjom. Da je Munja meni prišao i rekao, e da znaš, ja bi ovo terao dalje, ali neću zbog tebe, zbog poštovanja. I ispričao nam je da zna gde su piva, tačno je rekao Vanja, Vanja rekla meni da zna gde su piva, da ovo donosu, rekla ne zanima me. Munja kad je izlago, rekao je, mislim da piva nisu ti ni ukradena. Čekaj, stani, pre 5 minuta si mi rekao, znači svi se lažete, ovo, ono, naš, ono, ja sam takva proradila me. A neću te lažem, iskreno ti kažem, bude mi krivo kad čujem da je kradu. Ajde je kradu ovi što nisu dobri sa njom, ali bude mi krivo. Ajde da se ne lažemo i neko drugi da je u pitanju u kući kad čujem, brate, meni bude krivo i za kačavendu. Brate, ne zajebavaj, brate, pocepali joj sve strane, uzeli neko je nožom izbao, pokrali ova deca i... Šta su izbali? Uzeli joj bunde, brate, bunde. Džak i šalovi gde su joj bili, uzeli nož i sve. Da, bre. I šta je isekli to? Pa znaš te da smo našli u Rozi džaku, smo našli Milenin, neko je ukrao, kad je digla Milena frku, neko je stavio u džak i bacio kozmetiku u kantu za džube. Može, čime se ljudi bavio. Razumeš što ću ti kažem? A zamisli, evo ja ti kažem sad iskreno, iskreno, naravno da imam emociju prema Aniti. I naravno da mi bude krivo. Bude mi krivo, bude mi krivo za Milanu, a sada mi ne bi. Ali razumem te da je to tako izgledalo. Ali sam više skočila zbog sebe. Znaš što lažno poštovanje, mi tebe poštujemo. Nemoj da me poštuješ, ovamo radiš nešto drugo. Neću da diram Anitu zbog tebe. Ne, druže, vi se družite. Onaj ko mene poštuje i ko Aniti nije vratio je Nenad, ko me je rekla najmorbidnije stvari, pa se sudržao. E, on ti je ukazao poštovanje. I on je ukazao poštovanje i Đedović, da ga je svaki put provlačila kako oni rade pune glavu. Jel Marko rekao nekad nešto? Uvek joj se našao. Evo, pre neki dan je dao kutiju cigara, kad je bio loše otišao. I za te neke stvari znam da će Marko uvek da priđe koliko god i ja nemam potrebu da nešto dođem da ne bi bilo. Ali više mi je, brate, muka da se svi... Pa meni dođe Milica Terzina pa kaže ja znam da Munja sve krade. Razumeš, a oni se svi druže. I onda kao dođe neko, ja ti poštujem tebi i tvoju bivšu ženu. Da je druže, ti mene ne poštuješ ni nju, ne poštuješ ni svoje drugare koje drukaš, a onda dođeš za crni sto i kao imaš izlaganje, ti si ovo, ti si ono. A nisi napao mi ono.
da je pitaš odakle, gde si me videla? Nisam ukrao. Jel me razumeš što ću ti kažem? Da, apsolutno. Bude mi krivo, evo da ti kažem. Reagovala sam i zbog sebe, ali bude mi krivo kad to vidim. Koliko matora i dalje razmišljaš o Mateju, svemu što se izdešavalo i koja su to pitanja koja... Koja imaš, a na koja možda nisi dobila odgovora, toliko ti je potrebno. Da razmišljam, evo sad sam pričao s Teodorom Bazak, mene to razvaljuje. Koliko god da ljudi misle... Istim intenzitet. Ma bre, Darko, ja imam problem, ja čekam da imam, da se opet vidim sa čovekom, da popričam. Sada mi, on mi je tačno rekao koja ću faze prolaziti, ja sam mislila, ma nema šanse. Toliko mene ta podsvest muči i to je, tebi ne mogu da opišem, nemogućem. To mi se desilo, evo... Nisam mogla da verujem da mogu da poredim sa nekom situacijom koja mi se desila u životu i tad mi je drvo izašlo, ako sećaš, u kecu mi je izašlo u susret, dalo mi je crveni konac, pozvalo me, to nikada neću zaboraviti. Jer drvo je primetilo, ja sam imala skoro mesec dana isti san sam sanjala. I upadala sam u te neke faze da ne mogu da spavam, da ne mogu ništa. Sada verovatno mi isto, verovatno podsvest mi radi mnogo jako, ja isto sanjam, samo s drugim stvarima. Bože me oprosti da ti, ne smijem o Marku, kažem, glupo mi je da ti ovdje pričam kakve ja morbidne stvari sanjam, vezano i za nju, a i dolaze mi i ova u snove. Verovatno sam je videla ovdje, pa tek sada... I Mateju sanjaš? Da, bre, ja i Mateju sanjam, svašta sanjam. Morbidne snove i svašta nešto... Sada si sa Mateo? Ma ne bre, ne, kak je to, ne ja. Nego svašta nešto i to me muči ta teorija zavere, pa da mi se radi o glavi. Pa onda sanjama nitu u raznim situacijama da me vara sa, recimo, sa nekim, ono, pa sa nekim ljudima s kojima je ona pričala i zadruge, pa sad i to mi dolazi negdje u snove. Pa sa nekim ljudima s kojima sam ranije imala neke situacije ovdje u zadruzi, pa kako su oni sa nitu. Što je dokle to ide? Evo, majke mi, budim se i iscrpljam. Zna, Marko, najteža su mi ta jutra. Da zaspim jutro i posle emisije i posle toga. Naravno da razmišljam, naravno da ta devojka ide u emisije da priča, naravno da je Anita dala za pravo. Koliko god to su negde problemi između nje i Anite, brate, ne mogu, znaš ono, kad čuješ takve stvari, ono kad dođeš u emisiju, znaš ti, brate, meni ne bude dobro. Kad pomisliš, znaš, da se neko dopisivo, pa svaka nova reč, pa ona, pa veruj mi, ja znam Anitu, nije pola priznala. Te, evo, hoću ti kažem nešto iskreno. Evo, da ti kažem šta se desilo. Prišao mi je lepi Mića. Ja sam rekla Mići da osjećam da Anita laže i rekla sam mu samo da znaš i za ovu vezanu situaciju za Munju i za sve to, pošto je Mića kao sad nju štiti i to sve. Ja pričam realno s Markom, nemam potrebu da odem kod Miću u pub. Mića me je zvao 5-6 puta da odem u pub, ali nemam potrebe da odem. Dobro, da. Razumeš, mogu ovdje ovako s tobom otvoreno da pričam, rekla sam ti još onda i neću da pričam, mogu tebi da kažem za emociju i da mi bude loše i da mi bude krivo. Ko što sam rekla Zoli, ko me je juče čuo na nominaciji, ja sam lepo rekla. I te kako me i dotakne i pogodi i iziritira i iskompleksira i sve, ali neću zbog sebe da reagujem. Ne zato što se ja nekog plašim, nego neću sebi dodatne probleme. I šta je bilo to s Mićom? I Mića mi je preko stola rekao, kao stavio ruke ovako i rekao mi je da neće da se kao plaši zbog tih slika. Aha. E, sad meni... Znači, Anita neće da se nastavlja sa Mateom, da Matea ne bi pustila slike. Sad gledaj, sad ovo. Što znači da je priznala da je slala slike. E sad, ja ne znam da li ona to Mići rekla, ja ne pričam, razumeš niti bilo šta, svakako sam ja to i mislila da postoji i da postoje još mnoge druge stvari, ja to osjetim kod nje, ko što sam, ali naš kad se nadaš... Da, što ti nije rekla, ako sam već pričala, ako si sve saznala, pokušala sam da sakrivam tebe, sad sve si saznala, pa izlazi jedno, drugo, treće, peto, evo, ja ću ti kažem, sve tako, i nema ko da me drži u šaci. Moje mišljenje je da je ona jeste Matej slala te slike i sve to, samo da nije sigurna bila da li je slikala s drugim telefonom. Jer su te nestajuće slike i sve to. Ali možeš s drugim, da. Da, jer je Mateja rekla meni i Marku, da vrlo jasno, da neće neke stvari da izbaci zato što je majka. I nama je to rekla u studiju, da. Da je štedi i da ima te, ovaj, kako se zove ono kad otvoriš pa ti ostane zamagljeno da postoje. Znači, ja mislim da ona to krije, da ona neće, mislim da neće isto ti kaže. Znaš, ona da gleda negde, možda mi je lakše da kaže, mislim, gledaj, koliko god ljudi to smatra, nije to samo bilo, upisivala sam ti kao, deci, aj se vidimo, telefonski seks, pa se ne čuješ, popolno, to je non-stop komunikacija. Naravno da te muči, onda, evo, na primjer, ti mi ne daš informaciju, jedne nedelje taman mi bude lakše odabrano, so, meni kad dođe tako Mića, meni, ja sad razmišljam, ko zna šta. Na šta sad meni, ja kažem Teodori, ja sad razmišljam, ova pričala je kao sanjali da nam je bio dobar seks. Ja sad razmišljam, eto, sve je bilo u redu, a ti imaš potrebu vamo da šalješ. Da. Razumeš što ću ti kažem? Nesvatljivo mi je. Neke stvari su mi nesvatljive. Znači, da li sam ti stvarno bila dobra ili si žela nešto još više, ili ti ona nudila nešto bolje, da ti se ona više fizički svidela? I mislim da se samo Anita, da se kaže, zato što zna da sam bila perfektna.
ja sam ti takva kad uđemo u neki odnos da sam sigurna da ne, da si najgori na svetu, da ne znaš šta, ja sam znala koja je Anita. Prošle sezone šta mi je pravila ili sve. A sam verovala u to, verovala sam da želi da bude sa mnom, verovala sam da je zaljubljena u mene, verovala sam da me zavolela. Uj, čuj, imala seks sa Zolom. Da, prešla sam i preko toga. Imala, ja sam ovde bila sa Šarmeni, ponižavala i nema šta nisam radila. Nisam ja mala pa da ne znam šta radim. A ti kaže, znaš, ono, i verovatno sad taj šok kad me prolazi, verovatno sad i mnogo više razmišljam, mnogo više mi radi podsvest. Zato mi je Marko mi je danas rekao, pričala sam malo sa njim, da je normalno što se povlačem u sebe i da odvojim neko vreme da mi je on uvek tu da popriča sa mnom. Otešli smo u Vešanec, uvek neko dođe. Ja, na primjer, mogu tebi ovako kažem, mogu njemu i Nenadu. Pravo ti kažem, znaš, ne mogu sad. Nemaš ni potrebu možda da pričaš s njima. Hajde malo da prokomentarišemo i ova aktualna zbivanja u kući. Šta bi ono sinoć sa bebicom? Pa, s bebicom malo pre sam to s Markom prokomentarisala. Srela sam malo pre bebicu. Rekao mi je da je na intervjuu plakao i da mu je krivo zbog svake stvari koje je to Miljani rekao, ali da je to bio najbolji izbor da je odgovorno od sebe. Kao svaka psovka i svaka svađa. E, onda ja razmišljam ovako. Sećam se, Marko Đedić je ustao i rekao je u jednom trenutku kad je ušla žena, ako je sve to tako, ako to tako postoji, ja ću ti prvi bebice jebati materijal. Onda je nas sve on lagao. Uh-huh. Mislim, nebitno i da me je lagao, tako je odabro i sve jasno. To. Ali mislim da bebica, znaš kako, svašta su oni prošli. I njega to muči i mori. Sigurno se njemu Teodora sviđa. Da se ne lažemo, Teodora je i lepa i atraktivna. Možda je pomislio da pobegne, možda je pomislio. Ali mislim da je tek sad kad je ušao Zola, kad je video da opet Zola tek, što realno radi. Znači, ja sam ušao u svađu sa Zolom zato što sam mu rekla da opet kalkuliše ko prošle godine. Razumeš, on se naljutio na mene, on kaže da je ljubav. Ja kažem, nije ljubav, to je bolest. Ko što nije Anita prema meni nema ljubav, nego to nije ljubav. Ljubav je kad si srećan, kad se volite, kad se ne svađate, kad se ne varate, to je ljubav. Ovo je neka vrsta bolesti. Tu smo ušli i time daje negde, a neće da uđe sa Miljanom. Bebica je opet sve to video, verovatno se setio i prošle godine šta je on. Nije samo da muči tu njega Miljanina strana, nego i njegova strana, šta je trpeo, šta je gledao. I pravo da ti kažem, hteli, ne hteli to da priznaju, to je vid emocija. E sad, da on ju voli kao pre, to je ono što sam ja njima pokušavala. Kako da objasnim da sam plakala prošle godine sa Sanjom Stanković? Nisam plakala što je volim i što ja želim da budem sa njom. Dobro, ja sam to shvatila, nije to bilo jasno. Pa kapira što ću ti kažem. Tako oseti to i Nenad. I pravo da ti kažem, svako ono... Ono posle one suze i ono to mi je bilo katastrofa. Ono, mislim, čije? Teodora plače za bebicu, daj, bebica. Koliko je to apsurdno za program? Daj, bre, ne zajebavaš, ono. Ma daj, bre, oće beži, ne može da izdrži kao htela je da pobegne zato što bebica neće da bude s njom, toliko je zaljubljena u njega. Daj, ona ne zajebavaš. Ona plače zbog, navodno, zbog bebice koji je plakao zbog Miljane, zbog sve. Da, ali ako je tako, onda je bebica, ono, sve nas preveslo. Mene, evo, lično, preveslo ubedio u neke stvari. Jer negde sad kad sam ga srela i kad mi je rekao, zapitala sam se, aha, znači čekaj, ti si nju psovao i pričao te stvari i iznosio iz kulićima samo da bi odalje od sebe. Uh-huh. Znači ti u stvari nisi toliko ogorčen. Kapiraš? Mislim da ga je ovo sa Zolom, da nije ušao Zola da bi on to terao, Miljana njega ne bi čačkala, uh-huh. Išla bi tamo. Mislim da ga je ovo, prosto da se ovo desilo i da ga je negde Zola odao. Eto. Jasno. Da li bi sad u ovom trenutku išla na pusto ostrvo 10 dana pre sa Anitom ili sa Lady Di? Bože, Darko. Sa Lady Di. Hvala, Matra. Vraćamo se na kod tebe.